dobro, dakle da to je rešeno da dobijem sada rođendan. Onda dalje kaže, imaš dečka. I ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. I kao što vidite po naslovu, danas snimam vaše pretpostavke o meni. Tu je Ariel, kao što vidite. Ćao drugari, kaže vam i ona. Izvoli. Bila je pre 2-3 dana anketa na mom Instagram profilu gdje ste mogli da pišete vaše pretpostavke o meni i ja ću se danas potruditi da odgovorim na one najzanimljivije, odnosno na većinu, naravno neću uspjeti na sve jer vas je toliko pisalo, ali dobro, ukoliko budete željeli drugi deo, obavezno pišite u komentarima. I prije nego što počnemo, da vam kažem da na sajtu www.brkićnađa.com možete poručiti majice moja BFF, dugi kratak rukav, kao i originalne Brkić Nađa majice, to je majice sa mojim likom. I uskoro vas očekuje još puno iznenađenja na tom sajtu, tako da sada možemo da pređemo na video. Idemo! I evo, sada smo ovdje i čitam vaše pretpostavke redom. I evo, prva koju sam videla jeste pretpostavka da voliš Ariel. Ariel obožavam, kao što vidite, evo ona je sada tu sa mnom. I poslije idem malo da je šetam napolju. I mnogo je slatka i bukvalno je praviše voli, tako da ta pretpostavka je apsolutno tačna. Onda sljedeća pretpostavka je da imaš simpatiju. Jao, pa dobro, imam. I ta pretpostavka je tačna. Imam simpatiju, moram da vam otkrijem, ali nećete sad zadivati. Šalim se, naravno. Onda sljedeća, voljela bi da imaš psa. Ljudi, ja bi toliko voljela da imam psa, jer to je nevjerovatno. Evo, Ariel, ovdje liže ruku. Dobro, ali ukoliko vi budete željeli da ja kupim psa, obavezno pišite u komentarima da moja mama to vidi i pišite u komentarima kako se ja uopšte snalazim, pošto ste već gledali video gdje čuvam Ariel, da bi se ona možda predomislila i kupila bi psa. Tako da, da. Znači, eto, ja bih baš voljela da imam psa. E, sad imamo sljedeću pretpostavku. Onda imaš 300 plus videa u draftu na TikToku. Da, i to je istina. Bukvalno imam 300 plus videa. Znači, ne znam ni samo koliko. I onda stalno odem, Ariel. I onda često izbacujem draftove, jer ni ne vidim koliko sam TikTokove snimila, tako da da. Da, imam 300 plus draftova. Onda sljedeće, najbolja osoba na Balkanu. Ja, hvala! Hvala, veliki pozdrav. Baš slatko. Onda, idemo dalje. Svoje fanove voliš podjednako. Da, istina, sve svoje fanove volim podjednako. I evo, upravo, jedan veliki pozdrav za sve vas. I da vam kažem da vas volim najviše. Poljubac. I evo da nastavimo dalje, kaže ovako, sve najbolje, mislim da si jako dobar čovjek i jako lepa, gotivna i pre svega dobar prijatelj. Te si Ariel, jeste, istina, sve istina, hvala, hvala puno, jako, dobro, da je hvala puno, onda idemo dalje. Ariel, šta ti je bre? Mislim da se malo uznemirila, dobro, tako da ćemo promijeniti lokaciju i izaći ćemo napolje. Pa ću vam tada čitati, ali da pročitam samo još dve, ovdje već imam. Da si nafurana. Pa dobro, mislim, svako ima pravo na svoje mišljenje, ali ja ne mislim da sam nafurana. Mislim, ja ovako sada dok pričam s vama, takva sam i sa svojim društvom i prijateljima, tako da ne mislim da sam nafurana. Ali dobro, okej, idemo dalje. Pretpostavka da imaš jako malo pravih prijatelja, to jest malo pravih prijatelja, pa dobro, ima malo pravih prijatelja, naravno ja mislim da će vremenom da staknem još više pravih prijatelja, ali kako god, tako da je dobro, tačna pretpostavka. Već vidim, evo Ariel ovdje malo se rastužila, tako da idemo sada napolje i tamo nastavim da vam čitam pretpostavke. I evo, idemo napolje da nađem neko dobro mjesto gdje ću moći da vam čitam pretpostavke. Ariel se nešto skroz uznemirila, mislim da je čeka da izađe, tako da. Idemo sada napolje, ajde Ariel. Ajde, ajde, idemo, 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 ajde. Idemo, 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 idemo. I evo nas napolje, toliko lep dan. Ja se sad nadam da ću da nađem neko dobro mjesto gdje mogu da sedim da vam čitam pretpostavke. A evo i Ariel, vidite kako je mala i slatka, tako da mi smo i dalje u potrazi za nekim lepim mjestom. I evo dok malo šetam sa njom, pošto teško da ću moći da sedim, a da ona bude mirna, ona je ovdje malo na travici tu, pa kaže jedna pretpostavka. Visoka si 164 cm, voliš da gledaš crtaće i ofarbala bi se u plavo. Prve dvije pretpostavke su
tačne, visoka, ja sam tačno 164. Volim da gledam crtače, da, istina, pogotovo sada sa, Inom i Arijom kada dođu. A farbala bi se u plavo, ne bi se nikad ofarbala. Mislim, ja mislim, ne bi se nikad uopšte ni farbala, jer prirodno, od kad sam još bila mala, imam, da kažem tako, te plave pramenove koji su baš lepi i stalno fanpage stranice. Ariel, stani, ne to, dođi ovamo. Čekaj. Ne znam dok sam sad stala, ali da, uglavnom, htjela sam da kažem da fanpage stranice stalno uzimaju slike kada sam bila mala, pa možete i tamo vidjeti te moje plave pramentiće. A sad idemo dalje. Ariel, dođi ovamo. I evo me, gde od... Joj, Bože, dragi. Znači, ja hoću kuće, evo se zalazim sa Arijom. Šalim se, mama, ako si evo čula, ja sam se samo šalila. Onda idemo na sljedeću pretpostavku. Ona je ovdje. Kaže, pretpostavka tvrdoglava, hrabra i uporna. Hvala, to je apsolutna istina. Tako da, da, hvala puno ovom komplimentu. Onda dalje kaže, velika spavalica. Mislim da ovo već svi znate. Ogromna spavalica. Već imali... Ariel, gde ode? Bože, dragi. Dođi vamo! Da, tako da već ste imali priliku da vidite u jutarnjim rutinama da sam jako velika spavalica, već svi znate, tako da je i ova pretpostavka tačna. Onda dalje, pa kaže dalje, ponekad te Ina iznervira, ali je voliš najviše na svetu. Apsolutno istinita pretpostavka, da, ume naravno da mi iznervira, ali je ipak volim najviše na svetu, tako da i ova pretpostavka je tačna. Ariel, dođi vamo! Onda dalje. Želiš psa za rođendan? Da, evo, želim psa za rođendan, moram da vam kažem, tako da mama i tata, ukoliko gledate ovaj video, da znate samo da želim psa za rođendan, pa možete da mi kupite jednog, ne bi bio problem. Šalim se, naravno, mislim, dobro, ne šalim se što može. Ariel, da si, ej! Dobro, tako da to je rešeno, dobijam psa za rođendan. Onda dalje kaže, imaš dečka? Ne, nemam dečka, ovo stalno me pitaju da li imaš dečka i to sve, ali ne, nemam dečka, niti sam ga ikada imala do sada, otkrila sam vam da imam simpatiju, ali dečka nemam, niti sam ga ikada imala, evo da razjasnim i to već jednom. Pa dalje da vidimo šta još ima. I evo idemo na sljedeću pretpostavku, Ariel se malo umirila pa je sela tu kod mene, inače sunce ide skroz u mene, ja imam naočare na glavi, a ne nosim ih, znači evo ovako ćemo, da mogu da pročitam lepo. Ne znam zašto, ali mislim da te hejt uopšte ne zanima, da, ovo je apsolutno tačna pretpostavka, hejt komentari me uopšte ne zanimaju, jer znam da ljudi koji ih pišu, pišu ih eto čisto iz gluposti, ili iz ljubomore, ili ako imaju već neki treći razlog, nebitno je, ja znam da sve što radim je primereno, imam i podršku porodice, tako da ne znam zašto bi me onda zanimali, tako da da. Tačno pretpostavka, hejt komentari me uopšte ne zanimaju, niti me interesuju. E onda dalje, imam još jednu pretpostavku, da, znači pretpostavka da bi željela da uradiš tatovažu ili piercing. Ne, iskreno ne bi ni jedno ni drugo, mislim, ok, mi je samo piercing tu kao na uvetu, ali ovako ne bi željela da uradim piercing ili tatovažu, tako da ova pretpostavka je netačna. I dobro, mislim da je vreme da već polako krenemo i da pročitam još neku pretpostavku. Vidim da se Ariel malo nešto iznervirao, nemam pojma ni ja, tako da ajde, samo sam da kažem Akica, ajde kreni. Idemo, ajde Ariel. Ajde Ariel. Evo sada pročitam još nekoliko pretpostavki. Kaže, pretpostavka, najviše voliš snimati za TikTok. Pa dobro, nije baš da najviše volim za TikTok. Volim, najviše iskreno volim za YouTube da snimam, da to mi je onako najzanimljivije da kažem, a za TikTok također dosta volim jer imam plesove, da kažem te dansove koji su jako zanimljivi, imam neke glumačke skečeve, nemam pojma ni ja, tako da jako volim da snimam i za TikTok, ali najviše za YouTube, da iskreno budem. Onda sljedeća pretpostavka, voliš biologiju, istina da, mislim volim biologiju dosta baš, već znate da mi je omiljeni predmet srpski, ali da jako volim i biologiju, tako da ova pretpostavka je tačna. Pa da vidimo dalje, omiljena serija ti je The Vampire Diaries. Jeste, da, omiljena serija mi jeste Vampirski dnevnici i jeste istina, ova pretpostavka je tačna, tako da da.
I ljudi, došli smo do samog kraja ovog videa. Ja sam se potrudila da odgovorim na većinu pretpostavki. Naravno, ukoliko budete želeli drugi deo, obavezno pišite u komentarima. Također, sve pretpostavke sam stavila dole u uglu na ekranu, tako da ćete moći da vidite. Evo tu i Ariel. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se sviđa, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno me zapratite na mom Instagram profilu i na TikToku, također se zovem Brkić Nađa i majicu moja BF možete proučiti samo na sajtu www.brkićnađa.com. I se vidimo u nekom od narednih videa. Volimo vas! Ćao! Ćao!